energije, još fokusa, još snage. B5, probudi sfer u sebi. Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, dobrodošli u moj novi intervju. Na moje veliko zadovoljstvo, moj novi gost je Darko Stošić. Pozdrav Darko, kako si? Pozdrav, super, hvala ti na pozivu. Na početku želim ti čestitam rođendan, srećan. 32. Hvala ti, tako? Hvala ti, 32. Da. Jel se razlikuje nešto, ono, dan? Pa ništa, u principu čini mi se da sam možda, kako kažu, teškaši sazrevaju sve kasnije i od 32. do 35. 6. kažu da muškarci da su najjači, tako da vidjet ćemo, ali mislim da je istina. Osjetit će naredni protivnik. to. Nastupaš na KSV Epic 24. februara protiv Mateusa Šefela. Šefilo. Da. Si upoznat sa protivnikom? Jesam, prvenstveno je trebalo se borim protiv Todd Duffy-a, to jest prihvatio sam meč sa njim i sve je bilo ugovoreno, međutim on je odustao u neke dve nedelje posle toga. Otkazao je meč iz njemu poznatih razloga. I odmah su mi ponudili Šefila, što je meni u principu i bilo nekako bolje za mene, u smislu da nekako borac koji ima neki pedigre, neki za sebe, već je, da kažem, u svetu poznat, samim tim što se borio u finalu PFL-a, mislim, prošle sezone. Tako da je već poznat borac i imam nešto, ako dobijem, imam nešto od toga. Dok s druge strane, protiv Duffy-a bi imao samo mislim, problem u slučaju da izgubim ili nešto. On se nije borio godinama i bukvalno nije reagiran, bukvalno ga ni nema na Fight Matrixu. Tako da Šefile, ja i oni smo tu negde na Fight Matrixu, negde 50 i neki. Tako da je idealan neki matchmaking. Dobro i za mene, dobro i za KSV promociju, jer su doveli borca sa strane koji je izuzetan i koji odgovara, da kažem, mom načinu borbe, voli stand-up, baš lepo radi, mekano radi boks. Da. Tako da bit će to, ja mislim, baš onako uzbudljiva i dobra borba, pogotovo što je po Pride pravilima. Mada, odličan protivnik, ono, dokazano ime MMA sportu, 17-10 skor, radio PFL, radio je 2022. to je bila finale sa Delion. Da. Radio sa Ferreirom, pobedio Capelozu, Capeloza bio šampion. Da, baš je... Dana White contender čisto. Da, ima ime iza sebe i to mi je drago da se bori protiv takvog borca, jer jednostavno u KSV-u sam sve već pobedio. I bukvalno iz Poljske apsolutno nemaju koga da mi daju, ostaje tu još De Vries koji će sad raditi grappling meč protiv Barneta. Ako ja pobedim ovaj meč, mislim da hoću, naravno, onda sledeća borba bi bila verovatno protiv, to je 99%, to je to, protiv De Vriesa i to je to. Koliko se sad, je li imaš neke razlike ono, kad se promeni protivnik, taktika, priprema? Pa nemam, iskreno. Meni je najbitnije da se ja dobro osjećam i da doverujem u to što radim i pripreme koje sam odradio i da sam ja spreman, pa kogod, mislim, nikad nisam imao problem sa, to znam, naravno, moj menadžer i KSV, zbog toga me i vole, stvarno nikad nisam odbijao protivnike i bukvalno sam prihvatao, ono, pogledam, samo vidim, ali nikad nisam odbio protivnika, tako da nisam ni Šefila, naravno. Volim izazove i volim kad je bolji protivnik, nekako me to motiviše, a ne da do sad sam radio, na primjer kad sam radio protiv Vojčaka i tako nekih protivnika koji imaju, ne znam, 7-8 borbi, koji još nisu, da kažem, dokazani, oni imaju veliku motivaciju da se bore protiv mene, a ja nemam toliku motivaciju protiv njih i onda nekako ovo mi je, draže mi jednostavno, bolje treniram, bolje sam motivisan, čini mi se. Ma da, KSV verovatno guraju njihove Poljake, guraju, ali si ono, pobedio pa si ih sve i bukvalno nemaju oni koga da... Pa mislim, kao i svaka organizacija, oni daju njihovo najbolje, pa ako to prođe, prođe, ako ne prođe, šta da se radi, ono, grade borca koji im donosi pobede. Da, kad si počeo pripreme za ovu borbu i kad si saznao da se boriš? Ja sam u pripremama već dugo vremena, radio sam po prošlog meča, odradio sam tu komplet neku bazu koju radim protiv posle svake borbe. Odradio sam bukvalno onako, što se kaže, po knjizi, taj neki
pripremni period za kamp, onda sam lepo krenuo na miru kamp, baš sam sve odradio kako treba, tako da baš što se tiče ovog meča, ušao sam i bez povrede, bez svega, tako da nekako pripreme su ono, teku dobro. Da, ovde u Sinđi treniraš, ko ti pomaže tu sve oko pripreme? Za ove pripreme sam bio, to jest ovde sam samo u Srbiji, tu sam u Zinđeliću standardno sa Radetom Opačićem i Nikolom Filipovićem, poznatijem kao Birov. Svi ga znaju kao Birov. Mislim da su mi oni idealni što se tiče sad za ovaj meč, pogotovo što je protivnik stand-upera, opet s druge strane ide mi family fight. Imamo odličnu saradnju, prijateljsku sa Dadom Mihajlovićem i momcima iz njegovog tima, pogotovo sa Lekom koji je mladi perspektivni teškaš. Dragutin, Steva, isto momak koji trenira tamo. Tako da, što se tiče toga, mislim da sam sastavio baš jedan lep kamp ovog puta ovde. I vidjet ćemo sad kako će to uroditi plodom, ali drago mi je da sam se za neki kamp spremao nekako kući za sve ostale i prošle godine. Sam uvek rođena, nova godina, sve, uvek sam bio negde u inostranstvu. Tako da, drago mi je da sam odradio lep kamp ovde u Beogradu. Ti kad si baš započinio karijeru, ono na početku, kad si imao par nula, ti si imao problema oko pronalaska sparing partnera? Ne, bukvalno nije. Bukvalno Leka je sad jedan od retkih teškaša koji shvata ozbiljno to što trenira i želi nešto da uradi u ovom sportu, tako da stvarno grize, trenira, ima neku viziju, neki cilj. Tako da je veoma lako trenirati sa takvim ljudima. Tako da jedino tako mogu na ovom nivou da treniram sa nekim. Ma daj, tebi je veliko sad olakšanje, ne moraš da ideš negde preko da radiš, ideš u Poljsku da radiš. Ma da, to je, mislim, dobro je otići, videti, proveriti svoje sposobnosti, videti kako drugi rade i znati da li radiš dobro ili ne radiš, vidiš gde si. S te strane je dobro, ali opet nekad je, stvarno, mislim, olakšanje mi je da radim, da sam u svojoj zemlji, da se tu spremam. Kako si raspoređen ono preko nedelje? Koliko radiš kickboks treninga, koliko MMA? Tri puta na kickboksu, dva puta na MMA-u, do tri i tri puta u teretani. Sparinzi? Sparinzi zavisi. Spojio sam bio prošle nedelje, na primjer, ponedeljak, utorak sparing, jer je ponedeljkom ovde stand-up sparing, utorkom sam radio tamo sa Lekom. I petak je tehnika za neka sparing, znači polu sparing, polu tehnika. Koliko pravi, ili praviš pauzu? Nedelja? Kako? Pauzu, kad praviš? Pravim pauzu kad se u principu nedeljom i kad... Nemaš ono pravilo, nedeljom da ne treniraš? I kad vidim da nedeljom ne treniram, mislim, nikad. A kad se baš onako vidim da sam već preforsiran i da mi pao imunitet, da ću se razboleti, kao na primer sad, onda odmorio sam četvrtak i tako. Da. Miks. Poslednja borba je onaj bio fantastičan nokaut i ono, prošao je neki period, čekalo se taj ugovor sa KSV-om, da li je to bila neki začkoljica ili... Nije, u principu, ja sam odradio što je bilo do mene, stvarno sam spojio odlične pobjede u KSV-u i jednostavno, hteli smo da nekako, da ne trčim i da, hteo sam naravno da ostanem u KSV-u i čekali smo njihovu tu neku ponudu, bila je ponuda i od Oktagona, ali koja nije bila adekvatna. Tako da smo čekali ponudu od KSV-a, oni su dali mnogo bolju ponudu i eto, drago mi je da sam ostao tamo. Da, a možda šansa neka za UFC za povratak, to svi pitaju zašto Darko neće ponovo ući? Ne, zato što jednostavno neću da lomim svoje ruke i svoje telo zarad prestiža što sam u UFC-u, a da jednostavno na kraju krajeva sve se vrti oko toga. Oko ugovora i koliko ćeš zaraditi i tako dalje, mislim, jednostavno od toga živim i nemam sad neke ambicije da, dobro mi za sad ovdje, nemam sad neke ambicije da menjam u organizaciju. Ma da, i sam odlazak put za Ameriku, ovdje se boriš u Evropi. Pa sve to ima svoje, da, iskreno, mislim, i UFC više nije, kao što je, čini mi se, kao što je nekad bio borci šampioni, odlaze, mislim, ako oni odlaze, onda šta onda drugi da očekuju, mislim, ne znam. A možda nekad se javi ona šansa da se vratiš možda u tešku kategoriju, da ne radiš 9-3, možda neki... Na meni je okej, mislim, nema problem, mislim, sa 9-3, pogotovo što se tiče UFC-a, ali, kažem, sve zavisi kakva bi bila ponuda.
i to i trenutne situacije, da li se meni to radi ili ne radi. Tako da, da, kad je kilaža u pitanju, jel postoji šansa možda na KSV-u da ponovo spuštaš ili ćeš ostati u teškoj? Ja sam teo protiv, eventualno sam teo da probam protiv ovog... Ibragi. Protiv Ibragima, da, ali on je umeđu vremenu otišao, tako da ništa od toga u principu za sad. Da, koliko se bolje osjećaš sad kad radiš ovu tešku kategoriju, kad ne skidaš? Kad... Pa mislim, pokazalo se da je to dobro za mene sad, očigledno. Rezultati su ti koji su pokazatelji da mi je ta, da mi ta kategorija prija, da mogu da se nosim teškoj i jednostavno što bi menjao nešto što mi ide dobro, mislim. Nema logike. Da. Sad na kraju sve uradite po Pride pravilima. Da. Jesi spreman za to da... Pa iskreno, oni, ja sam mislio prvo, Porgi kad mi je pitao, pita moja, kaže, da li bi se, ovaj, da li hoćeš da radiš po Pride pravilima. Ja sam mislio da se šali, onda sam nešto na šalu to terao. Ovaj, onda sam posle vidio da oni objavljuju svaka borba nešto posebno, jedna za po boks pravilima, jedna judo protiv jiu-jitsu, onda sam vidio da se u stvari da nije šala. Tako da, sam ovaj, ništa, u principu sam samo imao ovaj, uslov da ne bude prva runda 10 minuta, mislim, nema smisla da se razlačimo sad tamo 10 minuta, ne daj Bože. Ovaj, i onda, ovo je rekao, makao nema problema, ovaj, bit će 3 puta 5, rekao može, šta je tu. Ma šta me zanima sad ako ga baciš dole na pod, da li će da ide Čekić ili da ide noga? Pa šta mi u tom trenutku, ovaj, vjerojatno instinktivno šta mi ono dođe, ali mislim, u ovom meču mislim da nešto, ne vidim da će borba da ide nešto sad parter ili nešto mi ne ide u tom smeru, ali vidjet ćemo, nikad se ne zna. Kako misliš da će se odvijati ta borba? Pa, iskreno... Samo stand-up ili ćeš možda neko bacanje pokušavati da ga baciš? Pa sve, pazi, ni on je 118 kila, tako da nije ni lagan. Ovo, video sam da se dobro brani u žicu, Delijan baš imao muke da ga baci, a znam da Delijan ima odličan double leg. Ovaj, vidim kako se brani u žicu, ustaje onako školski i, ovaj, i Brazilac je na kraju krajeva, mislim, oni su svi dobri, tako barem ono, kažu, ima, on, mislim, ima i crni pojas u žici, ali vidim da lepo ustaje, ovaj, da se brani od brušenja, ali vidjet ćemo, ne znam, možda on bude se odlučio da ide na rušenje. Vidjet ćemo kako će borba da se odvija, ali moje je da krenem agresivno stand-up. Pa. Da, na tom istom eventu nastupa i Ivan Ercan, Ukrajinca, Bogdan Gnitko. Da, tako je bilo i prošli put, jer sam smo na istom eventu ovaj, nastupali. Je li ti lakše kad imaš nekog takvog ono? Pa jeste, nekako smo mi već i prijatelji i onda i ekipa smo i onda, znaš, bude ti nekako lakše, bude zezanje, nekako brže ti prođe to vreme i do samog meča i dok smo ovaj, tamo u Poljskoj, ovaj, nekako vreme nam brže prođe, ja mislim. Da. Sad u publiku u posljednje vreme haos je napravio Miran Fabijan i prozvao te. Šta misliš o toj borbi? Vidim da je bilo prozivki neki na Instagramu. Miran proziva, koliko vidim, sve redom. Samo u ovom slučaju se izgleda malo zajebo, ovaj, jer je dobio jednu kontru, pa se više nije javljao. Ali, mislim, nije mi fokus sad na njemu. Ovaj, definitivno je napravio taj neki bum sa mečem, u meču protiv Spahovića. Ali opet, s druge strane, pobedio je borca koji se je borio 8 godina. Ali nema šta, meč je bio stvarno dobar za publiku. Miran ima tu priču za publiku, a posle ovog meča vidjet ćemo ako bude prilike i ako ja budem raspoložen, kao što sam rekao, možda mu i dam neku borbicu u Beogradu. Pa ti je ovo iskreno prvi put da te neko ovo proziva, ja ne znam da li te neko proziva ono za borbu. Da. Pa nije, mislim, u principu ja nisam takav tip koji se proziva, ljudi znaju šta da očekuju od mene, da nisam neki, ovaj, neki borac lažni sa YouTube-a, znaju šta mogu da očekuju. Tako da, ni ne ulaze, ja mislim, ni ne pada im na pamet da uđu u tu priču. Ali eto, Miran se odvažio, ali dobio je, kako je dobio na Instagramu povratno, tako može vrlo lako da dobije i u meču. Tako da, ta kora od banane,
može vrlo lako da mu se dogodi. Da li će to biti Štark Arena, verovatno? Pa ne, bit će Štark Arena, ovaj, FNC planira, mislim, već su i dogovorili da će doći, ako se ne varam, tako da samo je pitanje kako ja budem sa ovim, kako prođe ova borba i kako se budu stvari odvijale, tako da bit će. Da, ljudi to očekuju, a još je Forgi par puta najavio da kao stavka u ugovoru da smiješ da se boriš na FNC. Da, jeste, da, FNC. Mogu se borim u FNC, da. Na koliko borbi si sad potpisao? Na 4 koji svaki ugovor. Gledat ćemo se još u KSV-u, a možda je to, mislim, u FNC-u, nikad se ne zna. Da. Planiraš, znači, KSV i FNC da upariš i koliko misliš da radiš u ovoj borbi? Pa planiram samo eventualno FNC u Beogradu zbog publike i ako bude tako nešto interesantno, a za dalje vidjet ćemo, mislim, fokus mi je stvarno prvenstveno na ovoj borbi, a onda na Defrisu, mislim, to mi je nekako neki krajnji cilj. Ovaj, same karijere, cele karijere mi je to cilj da se ostvarim u KSV-u i da skinem Defrisa koji je stvarno izazov i koji je tamo stvarno ovaj, već dugo šampion i neosporno ima ogroman kvalitet. On je van UFC-a, mislim, najbolji teškaš tako se kotira na Fight Matrixu, mislim da je 17. 18. Tako da faktički, ono, posle UFC-a gde su to 15, on je, aj, evo, vidiš s kim trenira i kakvi su to momci, tako da, baš da, izazov. Da li je bila sad priča, možda odmah kad potpišeš ugovor, da ti to bude prva borba protiv Defrisa? Pa mogu sam ja da li bi oni meni, ja sam odavno već nekako opravdao to mjesto izazivača i da li bi mi taj meč, ali nekako mislim da nisam bio, da sad u ovom trenutku ne bi bio spreman baš za njega mi baš treba nekako poseban neki režim da uđem ovaj, u taj mod priprema i baš namenski to da bude dosta greplinga i ovaj, jer on je odličan mislim, u greplingu, ima veliku težinu, tako da to odlično koristi za njega, 5 rundi, tako da baš za njega nekako moram da imam poseban fokus, a to će biti ako sad sve prođe kako treba, onda ulazim u taj fokus za njega. Jel misliš da su napravio grešku kad si otišao tad za Poljsku da... Pa jesu, to je stvarno bilo, mislim, naravno nije nikakvo opravdanje, ali za takvog borca sam totalno omašio kamp u tom trenutku. Ovaj, mislim, nisam ja mogao da znam kakav će meni biti kamp, niti kakav je on borac dok se nisam suočio sa njim, tako da u Poljsku nisam imao ni s kim da odradim 5 rundi, a pogotovo teškaša koji je tih gabarita i tih sposobnosti ovaj, u greplingu, tako da to sam malo promašio, ali dobro, šta se radi, ovaj, mislim, vidio sam gde je greška, pa idemo dalje, sad ću znati mnogo bolje, pokazalo se da sam mnogo bolje došao. Koji bi tim sad izabrao da radiš? Pa gledaj, bukvalno od ovoga što sad, na primjer, eto da je Leka, Draguti, oni su momci postavljeno po 120 kila i sasvim su za ovaj nivo dobri u greplingu. Ovaj, morao bi da nekog još ti gabarita je 120-125 kila, da je više, da mu je baza grappling i da se nekako menjaju na meni i da sad da li bi pravio kamp ovde ili u ATT-u, verovatno bi to bilo u ATT-u, ali ovaj, tako par momaka da su više, da im je više baza grappling i da se to odradi na 2 mjeseca dobrih priprema. Pa mislim da u Family Fight Teamu, ali samo grappling da radi Stefan Rašović. On je isto jedan od najboljih greplera u... Jeste, da, i on je ovaj, bio, pa tako neka ekipica stvarno da se napravi od greplera i da se ovaj, dosta radi odbrana od rušenja, ustajanje iz partera i da forsiram naravno svoje stand-up. Da. To je to. On će verovatno čim, ako bude ta borba, on će isto ganjati, isti princip da bude isto, kao... Isto, da, njegovo isto, ali, na primjer, Bajor je ovaj, dobro to odradio, barem eto te prvu rundu i drugu. Odbrana od rušenja u stand-up, ali samo treba istrajati u tome, nije fora jednom ustati dva put. On ako zaređa, mislim ako ošte dođe do rušenja, treba biti spreman i da mu se ustane 50 puta, a ne jednom i da drugi put već budeš mrtav. Tako da. Da. Kako se desila sad ova tranzicija, bukvalno si od judo borca, prešao si ono stand-up borac, bukvalno kao da ne koristiš to, taj da, judo u borbu. Da, iskreno na treningu dosta koristim judo, ovaj, ali jednostavno u meču mi se ne namješta. Ili se borba završi prerano, ili su borci takvi jednostavno da
nekako ode to sve na stand-up i tako se borba završi. S druge strane, nekako u teškoj kategoriji, pogotovo kad neko tako teži, nekako mi teško i, znaš, da iskoristim, da bacim čovjeka od 120 kila, mislim, ipak nije to tako lako. Ali koristim, kad mi se bude ukazala prilika, bit će to atraktivan highlight judo tehnike. Da. Tako da. Šta može publika očekivati tamo od tebe? Kakvu borbu? Tako i uvijek šta mogu da očekuju. Sigurno da neće biti, ne znam šta, neko branje cveća i trčanje po oktagonu. Biće sigurno dobra borba i sad prekid ili ne, uvijek može se dogoditi. Do sad se pokazalo da sam sve završavao prekidom. Sheffield je dobar, ide na boks. Opet s druge strane, to možda bude i moja prednost, da bude u tim razmenama otvoren. Mislim da nema neku sad mnogo jaku bradu, tako da moglo bi to da se završi naravno i u stand-upu, ali nikad se ne zna. Jel spremaš šta taktiku za borbu, za bilo kog protivnika, da se držiš taktiku? Gledaj, ja mogu da vidim šta je njegova prednost i šta je njegova mana i da ja vidim svoju prednost u borbi, a sad da li će borba baš da ide onako kako sam ja zamislio, to je pitanje. Znam šta bi pokušao, šta bi radio, sad da li bi, znaš, posle prvog udarca može sva taktika da padne u vodu, tako da borba je čudo. Na treningu može razne taktike da se pripremaju i psihički da se pripremaš, ne znam kako, u meču da totalno budeš drugi borac, tako da držim se ja onog svoga i gledam da budem siguran u to što ja radim, tako da gledam da niko ne može da me iznenadi nigde, da sam u svim segmentima dobar, a mislim da jesam, tako da to je to. Da, želim tvoj samo za kraj komentar, koliko se promijenila ova regionalna MMA scena i celokupna MMA sport, kad si ti krenuo i sada? Pa, totalno druga dimenzija. Jer kad sam ja kretao, nije bilo toliko tog, mislim, nije bilo ošte YouTube-a, Instagrama, bilo čega, da si mogu sad toliko da pljuješ nekog, a da ti to ne bude, da ti se to ne obije u glavu, sad možeš bukvalno da radiš šta hoćeš, dosta je sad i tih promocija, dosta je organizacija, svi se bore da budu u nekom hajpu, da prave između boraca hype, da dosta snimanja, dosta svega, jednostavno je sve mnogo nekako širi spektar sada svega, borci imaju dosta izbora, dok kad sam ja kretao nije bilo nekog izbora, to su bili neki mečevi zakazivani, ako uspeš jednom godišnje da zakažeš neki meč negde, da odeš nekome bukvalno na rupu, što se kaže, znaš, zovu te samo da budeš topovsko meso, nemaš organizaciju sad neko kao što sad imaš organizacije da ti sebe gradiš, da gradiš svog borca, pa da ti njemu dovodiš protivnika koji njemu odgovaraju i tako dalje, dok on ne sazri, dok ne stasa, dok ne skupi neko iskustvo, tako da je totalno sve drugačije. Koliko je dobro, toliko je loše, danas ima svako pravo da kaže šta god hoće, da pljuje koga god hoće. Jel imaš možda problem sa tim, da te dotaknu neki komentari? Komentari me više uopšte ne dotiču, iskreno. Pre je to bilo možda drugačije, to me nekako pogađalo. Sad, iskreno ti kažem, ni dobri ni loši me ne dotiču. Bukvalno, kad vidim neki dobar i to, mi neko pošalje baš poruku. Naravno, zahvalim se i drago mi je, ali apsolutno me ne zanima šta ko misli. To je to. Ništa. Želim ti se zahvaliti što smo odradili intervju, želim ti svu sreću da bude još jedan nokaut i da vidimo Fabiana u Beogradu. Pa, vidjet ćemo, bit će to sve kako treba, pa možda Fabian dobije bananicu koju je tražio.